Dobro, on se oporavi do sada.
Ranko, tam ti izmeri tlaka bez brige. Da, ja nemam, ja nemam brige. Pokaži, a tu si diši, do padeva nema Thank you.
O, oh, bravo! Gdje si ideš? Ideš? Taksi držiš to. Ne bi se zgodilo konstrukciju onako na leđa ili ti... ...i da ti crveno sve to pozvoji, znaš... ...ali se veliče da znaju. Idemo, eto, konstrukciju, da mi se redi. Ti si dobar? Jesam. Dobro, ide. Idem djelovati. Lepo, djeluju. Djeluju. Ono je zgodilo jako lepo. E, znaš kako je, da? Jako bude lepo. Ćao.
je to? Kamera. Snima sve vidi. Sve okolo. Molim? To je bolje vidi. Sve vidi, sve okrug. Pozdravio. I kaj sad, ko s tim, kaj ti se gledaš ovo? Imam vam sve ulice u Koprivnici. I? Ajde ljudi za 100 godina mogu gledati. Mahnem za 100 godina. Bez banci, kaj ti? Bez banci, stvarno. Znači, pa vidio sam te već i kod KTC, ja si išao ono. Moguće, jesam. No, danas. Jesam, ne danas. Ne, ne. A tu kao kraj bolnice je te KTC ono. Aha, je. Da, je, je, je. Ja ti vas pitan kaj je. Je, je. Kaj je? Sad ideš do kuda, do prca, ne? Idem do prca još malo dalje. I onda opet. I onda opet. I opet. I opet dok ne snimim cijeli grad. Što danas stigao se? Ne! Ali ove godine budem. Je, ove godine normalno da budeš. Je, da. Ima negde 270-280 km svih ulica. Za proć. I ti sam? Ja sam i kamera. Da, ali nema ti još... Da, evo sad sam nastavio. A nema još neko kad bi isto, znaš kao, da se raspodelite. Ima još jedan friend, ima još jednu kameru, oni su još snima. Ali ja bom sve jedno sve prošao i ne samo to, nego svaku stazu prođem tri puta. Okay. Dobro je kad ima čovjek vremena za takve stvari. Je, je. A to bi te kruzao sam, ne? Ne, to bu na YouTube. Na YouTube? Je. Na YouTube. Dobro, te tebi plaćaju to kad odeš, ne? Ne, nije mi plaćaju. Ne. Ne, to ja dobrovoljno radim. Iz vlastitog užitka. Ozbiljno. Okej. Goran, inače. Samir. Bog Samir. Pa, dragi da vas, on ide kod vidim, ne, kaj je to? A ovaj jedan, ja se tu što zaostavim tam kod bolnice, a bili pijan ovaj prijatelj s menom, no? Aha. A dosta da nekog nebilo sad nešto pitan. Ajde, gore na uživaj. Bog Samir, hvala na razgovoru, uživaj ti. Ćao.
Da. Da. Kaj ima? Evo Gorane, poslije te mu pitao, koliko kilometri danas se napravili? Ako znaš, otprilike. Sabudan 10. Sabudan 10. Ali neće mogu ti ja i 30, nije problem. Pa dobro, na dan dana kupiš 10 km i... To ti je 2 sata hoda, nije to tak strašno. Pa nije da. Nije, nije. Pa ja je moj ujak iz Varaždina do tomu peško sam došao, pijan. No, to ti je 45, trebalo je sigurno cijeli dan. Da, ali mi kaj, pijani, znači imali smo novce za vlak, sve. Mi tako smo rekli da idemo peško, idemo peško. Okej, okay, da, kužim. Ja volim isto pješke. Ali drugi Doduše, dan to... tak daleko nisam išao u komadu. Ali drugi dan dobro, ne mogu reći, sve me boli. Da, da, je normalno. Znači, ta kamera se vrti ili... Ne, ona samo... stoji, vidiš, ima dvije. Jedna je sa ove strane, jedna je sa one strane. I oba dvije snimaju cijelu, kao polu loptu. Da, razum. Onda kad staviš, onda vidiš, znači na ekranu možeš ono micat lijevo desno ili držat mobitel i okretat ovak. I vidiš. I vidiš se oko sebe. Da, čak možeš staviti one VR naočale, znaš, one te fore. Da, da. To isto ima. Tako da možeš i tak vidjeti. To je prava kamera. A fora je. Fora je, je. Fora je. Ne, znaš kaj sam ja mislil, kad sam te prvi put vidio, oprosti me, kao ono za čoravi, znaš ono, znaš. A svake ljudi, kužiš, samo ti si prvi koji me pitao. Da. Jedino ali... djeca, znaš ono djeca, kaj ti je to, kaj je to, kaj je to. Ne, ali sad ali odrasli ne. Prvi put je to vidim takvu kamicu. Da, pa znam, pa nije to baš često. Imaš, znači, onda mi se desi, ono, idu dva lika i razgovaraju, znaš, onda da. Razgovaraju. I onda kad skuže da ja držim neki ono nevidljivi oni... kišobran, oni ono stanu i čim prođu mene, čuješ iza lik veli, pa ne znam, valjda nekaj meri. Da, da, ja sam neki mislil, kaj je sam. Da, da, da. Pa zato sam ti pitao, ne? Baš me zanimalo kaj je to. Ne, lijepo da mi pitaš. Da, da. Pa mi je muka, juče smo malo pili. Da, je baš, kako smo se pomijali danas. Pa malo je, malo je teži dan. Na brzine smo mi popavili. Je. Yeah. Jednu pivu da vam spiti, to je to. Je. Yeah. Prvo jesti. Da. Pivo. Ajde. Ajde, čuvaj se, bok. Bok, bok.
Dobar dan.